Stare drugarice. Mike je u školi. Njegova supruga Mara razgovara telefonom sa starom školskom drugaricom Ljiljanom. Draga, hoćeš li da ideš sa mnom na večeru i na koncert u petak? Vrlo rado. Ali, zar Mike ne ide sa tobom? Ne. Mike se petkom druži sa svojim prijateljima iz škole. Ide s njima na piće. Aha, dobro. Da li se slažeš da Zora ide sa nama? Slažem se, naravno. Možete da budete kod mene u 6:30. Idemo prvo peške na večeru, a posle taksijem na koncert. Treba da budemo tamo u 8.